Pele mali, čorba ti je pele mali. Ova lopta me podseća na sremušte. Znaš šta je sremušte, bro? Sir šumski. Nemoj da sečete, znači ovo je, znači šta je to? Ja ću Ogi da dam sad 1000 dinara da god da dam. Stvarno želite, dajte mu go. Dajte mu go! Dobar dan, poštovani gledaoci, dobrodošli u još jednu epizodu Meridian Penalty Challenge-a. Moje ime je Ognjen Radosavljević, a naš današnji gost je Milan Janković, geto, čorba, pravo sa Kosova i Metohije u naš studio na terenu, naravno. Dobar dan svima, hvala na pozivu, brate moji, zadovoljstvo je da se družim ponovo s tobom, a danas ćete da vidite kako se to šutira. 10 penala, koliko golova postigneš, toliko hiljada se donira u humanitarne svrhe. Ti si veliki humanitarac, svi to znamo, tako da nadam se da će biti 10 od 10. Pre nego što počnemo sa izvođenjem, koliko penala očekuješ da postigneš? Ipak imaš jednog ozbiljnog golmana naspram sebe. Pa što se tiče mene i mojih potencijala u fudbalu, ja mislim da od 10 biće 2, malo bolje nego teže. Ajde da vidimo. Svaki šut koji imate u životu, gledajte da bude pravi gol. Ako promašite, dajte sebi za drugu šansu. Sad ćemo da vidimo kakva je moja prva. Drugu šansu ćemo da mu damo. Idemo druga šansa. Ovo je bio dobar golman. Čime ste se, kojim sportom ste se zapravo bavili tokom odrastanja ti i tvoji drugari? Jer pretpostavljam da nije bilo mnogo ni fudbalskih terena, ni fudbalskih lopti ovih originala. Pa što se tiče mene i sporta na Kosovu, to je bilo jako zajebano, ali tad sve što smo hteli da treniramo, morali smo sami da neko napravimo. Šta ćemo da treniramo? Da ćemo neki teren na livadi ili ćemo možda da napravimo neke rekete za tenis, ali sam se uvijek vodio nekim ekstremnim sportovima, mrak, ulica, kapuljača i gas. Nije stvar u tome kako ja šutiram. Rukavice sam ostavio kod kuće, ne trebaju. A ko je tvoj omiljeni fudbaler, odnosno u čijoj koži bi voleo da se nađeš bar na jedan dan, a mogu i ovi neki bivši fudbaleri? Dejan Stanković, brate. Deki Stanković, da, Lazio ili Inter. Ma da, to su bile jake godine hajpa, tako da je on tad doživio tebra neki novi level i dimenziju drugog života. Verovatno kad svi skandiraju, kad su svi ooo, ja bih voleo da budem makar na 2 minuta. Što se tiče drugog pokušaja, na ovaj test sam pao. Ali idemo, za svaki šut u životu, ako imate pravu priliku i želite ono što stvarno želite, dajte mu go. Dajte mu go! A Messi ili Ronaldo? Ko ti je draži, ko ti je bliži, koga više ceniš? Pa više cenim Messi zato što je mali, onako kao pikavac tebra, ali ima tolika muda veća od Ronaldo. Znači Messi. Ja se inače ne bavim sportom, ja se bavim realnim životom. Ja se ne bavim, brate, stvarima koje možda treba da utiču dobro na moje zdravlje, ali znam gdje je moj duh. Idemo još jedan. A Maradona ili Pele? Pele mali, čorba ti je pele mali, trčiš, juriš da zavariš, trčim, jurim da napravim pele mali. Burazir, nisam igrao dugo fudbal, nisam šutirao davno, ali treba da se oprobamo lagano. Spremimo novu taktiku da ti odbrani bar nešto. Za tvoju novu taktiku i ja imam novu taktiku. Za malo. Jako dobar pokušaj, dve nove taktike. Kaži nam koji su najbolji klubovi na Kosovu naši? Ja mislim da je Trepča, Kosovska Mitrovica. Pa što se tiče tih fudbalskih klubova, uglavnom tu na severu kao nešto postoji, a dole na jugu kod nas jako slabo. Ima Beli Orlovi kod nas dole u Pomoravlju, ali to nisu registrovani klubovi, nego ako na divlje kao kad bi se mi organizovali. A pre rata je bila Crvena zvezda, Binačka Morava, Partizan, Judo klub, tad su bili baš jaki klubovi pre rata i to svi znaju koji su iz tog nekog doba. Tako da bi na prvo mesto stavio Judo klub Gnjilane, Binačka Morava. Obavezno zapratite Gastro Hood, to je ozbiljna organizacija koja pravi neke priče koje do sad niste videli, ne na podneblju našem i u regionu, nego u svetu. Gastro Hood kuva za decu u zabačenim sredinama, pravi najbolja jela od namirnica koje imaju u okruženju. Tako da, budite naši gosti uskoro. Za Gastro Hood.
Kako se snalaziš sa pritiskom? Evo recimo da je ovdje sad pun stadion, da su svi protiv tebe. Da li bi mogao postigneš gol ili bi ti se noge odsekle? Pa nekako mene više motiviše kad sam ono sam i kad imam taj neki pritisak, tad su u meni rađa neka najveća kreacija, najbolja inspiracija da ja mogu stvarno da verujem u to što radim da pokidam. A kad su svi uz mene i kad je sve okej, onda mi kao nešto nije jasno. Jer sam od uvek bio mali, sam, u svetu muzike, u svetu umetnosti, sam guro i to mi je uvek pokazivalo da sam na taj način najjači. Kad svi misle da možda sam u pravilu, nisam. Tako kad bi imao podršku celog kluba, onda mislim da bi već završio svoju karijeru. U posljednjoj epizodi si bio na Marakani, jel si naučio nešto od Kataja i ekipe? Pa znate kako, ja što se tiče Marakane i Crvene zvezde, veliki respekt, ali ja sam grobar, ali ova prilika je bila jedinstvena gdje su klinci želi da dođu u Beograd na stadion Crvene zvezde i to se tako ispostavilo. Bio sam na Severu Zvezda. E sad, Meridian je nedavno isplatio jackpot u visini od 1.200.000 evra. Šta bi ti uradio? Ti si veliki humanitarac. Šta bi ti uradio kada bi odjednom dobio toliki novac? Koliki je novac u pitanju? 1.200.000 evra. Prvo bi na Kosovu u svim malim enklavama napravio mali fudbalski stadion. Pored toga bi napravio neki omladinski centar gdje ljudi mogu i deca mogu da se u slučaju da se pronađu u nekoj umetnosti ili muzici, gitara, flauta, klarine, da mogu da imaju tu mogućnost. To mi kao male nismo imali, ali ipak smo uspjeli da sad dođemo ovdje šutiramo penale i da izapišemo Meridian, tako da jebi ga, borba je bila opasna, ja bi njima to malo olakšao. Klincima dao sve uslove na Kosovu, ne samo na Kosovu, nego i u regionu, jer nisu klinci samo na Kosovu ugroženi, postoje svuda. Tako, a ostavio bi za sebe, pa jedno, brate, 15.000 evra. I otišao bi u Kambođu, brate, 15 dana i bilo bi. Uspeo sam, braćo. E ovako, pošto znamo da su ne korupcija svuda i da svi mogu mediji da kupe lovom, ja ću Ogiju da dam sad 1000 dinara da god da dam. Naši momci su nas obradovali i plasirali se na svjetsko prvenstvo u Kataru. Koji su nam dometi? Da li možemo prođemo za početak tu grupu, a možda i neko četvrtfinale, polufinale? Pa ja mislim da ćemo da prođemo prvu grupu u slučaju da nam se ne pojavi Kuvajt. Jer ako se pojavi Kuvajt i igrači iz Mubarakije ili Salmije ili Ardije, gdje su stvarno dobri fudbaleri, tako da mislim da Srbija mora samo da preskoči Kuvajt da bi se plasirala. Interesantno razmišljanje. I tako smo dali još jedan gol. Za ono za što u stvari nismo ni spremni, sposobni, da smo se školovali. Ali kad imaš love, daš još jedan gol! Joj, za malo! Da je bilo lovice, bilo bi gola. I za kraj bih te pitao, nakon što si izveo ovoliko penala, da li ovo sve deluje dosta teže uživo nego na televiziji? Da li umeš da podvikneš igračima, aman, ovo bi moja baba pogodila? Pa upravo to, ja sam i mislio da kad budem došao ovdje na vaš teren i šutirao penale da ću da dam 10 od 10, u stvari sam dao samo, vidit ćemo koliko. Ajde izvedemo i taj posljednji pa da vidimo. Hvala, brate. Ova lopta me podsjeća na Sremuši. Znaš šta je Sremuš, te bro? Sir onaj. Molim? Sir šumski. Ovo nemoj da katite, nemoj da sečete. Znači, ovo je, znači, šta je to? Šumski sir, Sremuš. Sremuš. Ako niste znali šta je Sremuš, Sremuš je šumski sir. Kako izgleda taj sir? Pa kao ova lopta. U montaži ovo neću da se skrati ništa, znači Sremuš je šumski sir, a u stvari to je divlji beli luk koji medved špicerajka. Špicu uvijek ide najveće. E sad da kažemo šta je Sremuš. Sremuš je divlji beli luk koji medved bere iz dubokog zimskog sna, cap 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 i onda je najveće kad se naspavamo preko zime. Tako da to nije sir, brate. Čorba, nije ovo uopšte bilo loše. Vidi, ocene 79, centralni vezni Real Madrid se raspituje, a ovih 1000 dinara stavljamo u Srbiju, osvaja svjetsko prvenstvo. Hvala ti puno, brate moj, drago mi je. Živi bili, braćo moja, kad dođete do ove titule, slobodno mi se javite, ja sam u getu. Gastro Hood, zapratite i hvala, bratu. I Meridian također, uložite na Srbiju, osvajamo svjetsko prvenstvo, to se već zna, Vlahović, Mitrović, šta da vam kažem.
Nastavite nas pratiti, napišite u komentarima koga biste volili da vidite u nekoj od sledećih epizoda.